Ćao Med, otkud ti? Nismo se dugo videli, mora da tražiš Lelu. Pretpostavljam da si zato i došao ovdje, ajde za mnom. Vreče, imamo gosta jednog. O, dobro večer, Edo, dobrodošli u Medičku kuću Orešević. Pretpostavljam da ste došli da vidite kako se mi pripremamo za naš jubilej. Došli ste u najstariju umetničku kuću koja radi u našoj zemlji. Mi smo evo ove godine proslavili 112 godina postojanja umetničke kuće Obrašević u Srbiji, a naš pančevački Obrašević evo ove godine slavi jubilej 80 godina postojanja. Mnogo smo ponosni na ovaj naš jubilej. Pripremamo za 15. i 16. dva velika lepa koncerta. Jedan će se odigrati 15. u kulturnom centru gde ćemo predstaviti sve naše grupe, od najmlađih do najstarijih, a 16. ćemo početi prvo u 18 časova u kulturnom centru sa jednom lepom izložbom, postavkom originalnih delova nošnji, gde će naša publika, odnosno naši sugrađani, bez obzira da li došli na koncert ili ne, ali moći će da vide kako nošnje izgleda izbliza, kako, da pitaju na kraju krajeva kako se koji deo nošnje zove, da eventualno se slikaju sa našim mladim umetnicima koji će biti obučeni u toj nošnji, malo da se posluže, imat ćemo mali koktel i onda odatle u 20 časova kreće koncert gde će nam gosti biti Akademsko kulturno umetničko društvo Branko Krsmanović. E sada, evo ovo je kancelarija gde u stvari počinju svi dogovori. Ovde znači naš umetnički direktor Goran Mitrović, naš umetnički rukovodilac dečijih ansambla i ja i naš sekretar Miroslav Zubović. Ovde počinjemo da pravimo planove, ovde se dogovaramo šta ćemo, kako ćemo da radimo. I ja ću sad volila bi da vam pokažem u stvari kako izgleda ova naša druga kuća, kako je mi u stvari zovemo, jer u stvari mi jako puno vremena ovde provodimo i sve ono što ćete videti 15. i 16. u stvari decembra je proizvod ovoga ovde i odavde sve kreće. E, Medo, hoćeš sa mnom da vidiš šta rade klinci? Ajmo. U stvari, nisu klinci. Večeras je tu prvi ansambl. Zvali. Oni ne znaju da si ti večeras tu sa nama, sve moko im Igor nije rekao, ali sad ćemo da vidimo šta rade. Ovo je klub, znači ovde oni dolaze, ovde rade domaće zadatke, ovde se presvače, ovde prave žurke, svašta nešto, ali sad ćemo da vidimo šta sad rade. Dobro veče. Dobro veče. Šta radite? Šta radite, ljudi? Evo igramo pikado. Ko pobeđuje? Ja, Filipe. A ko pobeđuje? Sam Niko, predsednici. Koliko ima Filip? Ne znam, ajde zapišem. Pa dobro, kako tek ste? Filip, znam ti vaša deta. Leto, malo pesmu, samo se zagrevali. Marina je pobeđivala i to je 83. A, dobro, Igor, šta radiš ti? Čuti do kao, kao. A ja komentarišem sa Ksenijom kod danas. Inače ovde kada imaju probe, na ovom ekranu može da se vidi šta se dešava u sali, tako da kada mali klinci imaju probu, da roditelji ne bi sedeli u sali i da ne bi im skretili pažnju, oni ovde sede i gledaju na ovom ekranu sve šta se dešava. E sad, Igore, šta radiš? Ja, evo. Komentarišem sa Ksenijom, ovde trebamo da nesemo još slika. Pošto ovde kačemo sve slike naših članova, ovde su mlađi članovi, ove niži razredi, da kažemo deči i ansambli i pačići, a na ovom drugom zidu imamo i naše slike, odnosno viši razredi i prvi ansambl, to je ovamo na ovom velikom zidu. I imamo još jedan manji, da kažemo, zid, odnosno pano, gde se nalaze slike sa humanitarne akcije koje smo organizovali kada smo kupili EKG za hitnu pomoć ovde u Panču. Ovo je naša porodica. Ponosimo. Ovde su svi članovi donosili svoje slike, da li sa koncerata ili ovako neke privatne, onda tu kačemo sve slike i pišemo imena svakog od članova. Ima tu i nekih poruka i ima i ljubavi ovde u Obraševiću nekih, tako da
Tako nekih je. Sadašnjih, nekih bivših. Dobro, o bivšima nećemo. Dobro, nije fair. Pričamo samo o sadašnjim. A šta piše ovde? Luka i Milana polažu testove u ponedeljak, dobro. Eto, tu tako oni pišu svašta nešto što im se dešava. Kače svoje slike. Ovde će uskoro biti slike s našeg jubileja, nadamo se. Bože zdravlja. Ovo je naš... Ovo je humanitarna akcija koju smo mi organizovali gde smo kupili EKG aparat za hitnu pomoć. Da, ovo su naši dečji ansambli. Inače, naš umetnički rukovodilac dečjih ansambla Stefan Milić je uradio jedan projekat koji se zove Srce se nema da se ima, srce se ima da se da svima. A Brašević će svake godine, pa i sledeće, da napravi jedan koncert koji će biti humanitarnog karaktera. Ove godine je to bilo, znači, za kupovinu EKG aparata hitnoj pomoći. Mnogo smo ponosni na ovo, zato što smo još nešto tu kupili. Nije ni sad to ni važno. Šta je poenta cele priče? Poenta je da ova umetnička kuća se ne bavi samo umetnišću, nego i humanitarnim radom. A ovde, da vidimo šta se ovde dešava. A ovo je njihova kuhinja. Ovde je obično frka, pošto da imamo ko sad pere čaše. Devojke, zaboravili ste čaše. A, da, to je uvek frka, čija je čaša ostala, tamo lepo piše, operi čašu. Ali danas se nešto bojkotuju, pa onda... Da, ali zato su tu uvek vredne devojke koje to sve lepo ribaju, operu, pogotovo kad su ovde žurke. I ovog puta ćemo vrlo rado ugostiti naše prijatelje iz Branka Krsmanovića Akademijskog društva, znači koji će nam biti gosti na ovom koncertu. Sad vidjet ćemo već da li će žurka biti ovde ili gde. Savo, šta to radiš? E, da, mi smo inače pre par dana gostovali u Žikine Šarenici, pa evo sad momci vraćaju nošnju. Šta još možemo? Ovo je ovde ženska stačionica. Je li ima neko da se presvače? Da ne uletimo, a? Ne, ne. Da uđemo, a? Dobro. Evo, to je malo haos, dobro, to tako, Bože moj, treba da bude. Eto, tu se oni preslače, ovo su i murmarići. Eto, kao u vrtiću. Mada mi ovde imamo vrtić. Ovo smo murmarići, tu osim najprvacan par, tipa načunika ili telefona i slično. Da. E, idemo dalje. Inače, ovo su oni sami, da kažem, krečili, farbali, crtali. Volili bismo da uskoro ovaj klub i okrečimo i da sredimo, da napravimo jednu malu galericu gore, ali dobro, to o tom potom. A sada bi mogli i mediji da pokažemo nešto što najviše volimo i najviše čuvamo, to je naša nošnja, može? Ajmo. Ajmo, devojke. Ajmo. Što sečeš? Ajmo. Može. E, sad idemo u ekonomat. Tu je nešto što najviše čuvamo, negujemo, vodimo računa, to je naša narodna nošnja. Da. Dobro veče. Dobro veče. Šta radite, devojke? Evo malo sređujemo. A Sava vraća nošnju. Da, Sava vraća nošnju koncerta, što je tu Žikina Šarenica. Dobro, eto, to je naš ekonomat, odnosno ovo je jedan deo samo narodne nošnje koju nosimo. Gore imamo još toga. Ovde zna nekada da bude haos, ali prosto se trudimo i ovo mora uvek da bude čisto, oprano, ispeglano. Naravno, to sve rade devojke i naš umetnički direktor koji je strogo vodio o tome računa da je ovo uvek posebno, znači čisto. Ovde ne sme ništa, ni trunka prašine, ne sme ništa ni da fali. Tako dobro, desi se nekada eto tako da mora da se malo prebriše, ali dobro, normalno. Moram samo da dodam da je ovo moj omiljeni deo nošnje, to su šukure za vlaške igre.
E pa kad smo već kod omiljene nošnje, ja ovdje imam jednu. Evo, ovo je nošnja za vranje, odnosno za čačekinje. Ovdje sad ispod se vidi, tu su nam dimije. Ovo je košulja, jelek, sve. To mi je omiljena igra. A i ovo je omiljena nošnja. Pa svako ima svoju omiljenu, jel? Medo, evo sad dođi da vidiš ovdje i ovdje mi imamo još svašta. Sad ne znam da li nećeš moći baš da se popneš gore, ali ne znam koliko možeš da vidiš. Gore isto imamo nošnju. Eto. Ovo su inače, pošto imamo dosta novih devojaka, koji će neki će od njih u stvari prvi put zaigrati na ovom koncertu. Evo za njih spremne kike, evo kako to izgleda. I ono će znači dukati, oni će prvi put, neki od njih će stvari prvi put. Evo, pokažemo jedno. Da, im će se to. Evo, ovo je nakit koji devojke nose, to ovako ide. Bogate devojke, nema šta. Imaju svoje minđušice, kao dodatak. Da. To izgleda ovako. Čekaj da je ovo to nije. Inače, gdje god krenemo, obavezno se nama ide daska za peglanje, eno je tamo iza Jovane. Pegla, naravno, to se podrazumeva i ovdje svi rade sve. Znači, poslove smo podelili i momci uglavnom nose ono što je teško, a devojke peglaju nošnju. Tako ide na, na turnejama uglavnom. Jesto, da, u stvari kreću sve pripreme i za turneje i za koncerte. One se dogovaraju uvijek sa svojim umjetničkim direktorom. Normalno koji pravi program, šta će se igrati i tako po koreografiji se ređaju i nošnje. Inače, nošnju preuzimaju ovdje, a ponekada i odavde. A ovdje nam je sala. O, momci, to ste. Da, nekada i to je. Dobro večer. Mi smo najtalentovaniji. Nemoj se dugo. Luka zovi Božu. Tako, to je to. I sad možemo i da odemo do sale. Ili, pa dobro, to je otprilike to, sve smo pokazali. Ajmo, hvalili smo se. Jesmo. Pa imamo i čime, 80 godina nije malo, mnogo smo ponosni, jer ja sam već rekla, a i oni na svoj jubilej. Videli ste najljepši dio našeg huda, ovo je naše najljepše blago, tako da ste bili u najljepšoj prostoriji mogućoj. Najponosniji smo na ovoj prostoriji. Tako je. Da. Idemo dalje. Što Goran kaže na daske koje život znače, to je njegova rečenica. Izvolite. E, znači, iz ekonomata idemo u našu salu. I u stvari, ovdje se kuvaju te čuvene koreografije. Ovdje se oni znoje, ovdje oni izgaraju. Ovako je obično pred početak probe. Malo se zagrevaju, naravno nisu još svi došli, neki su u školi. A ove dve devojke su opasne. Devojke, šta radite? Izvinite što vas prekidam, a mnogo lepo pevate. Mi onda uvijek malo, pre nego što pažu proba, mi uvijek se u naš ćošak i malo se raspevavamo, vežbamo. Zato što sad smo malo nešto bolešnjive, ali trudimo se. E, to je otprilike to. Odavde, znači, ovdje, ovo je sala u kojoj, znači, probe održavaju od naših najmlađih grupa, znači od Pačića do najstarijih. Znači imamo i rekreativnu grupu koja će se i na ovom koncertu prvi put predstaviti. Ovo je inače jedan deo samo prvog ansambla i baš su sad naši da lupaju, da stepom u stvari. Medo, mogao bi ti da probaš malo? Mogao bi da probaš da igraš? Izvinite, samo malo. Ja mislim da je Medo u mogućnosti i da bi mogao da proba nešto da zaigra sa vama. Bio bi red.
Pa, Medo, mislim, došao si u umetničku kuću i red bi bio da naučiš i svoje prve umetničke korake. A šta bi mogli da ga naučite? Preuzimam ulogu. Aj, sad ti pokaži šta znaš. Čekaj. Sada mikrofon, samo sad ti pokaži šta znaš. Pozovemo sve naše sugrađane, naše drage prijatelje Braževića i ne samo sugrađane, imamo mi puno prijatelja i van Pančeva i ovom prilikom ih pozdravljam puno i znači pozivam da i 15. i 16. budu naši gosti na jubileju i da prisustvuju na dva prelepa koncerta koje smo organizovali i bit će nam zadovoljstvo da pokažemo u stvari zašto smo mi najbolja kuća umetnička koja se najduže na našem podneblju bavi čuvanjem svoje kulture i tradicije. Hvala Medo. I na samom kraju umetnički direktor ansambla Brašević, Goran Mitrović. Dobro večer svima, da najavim koncert 80 godina postojanja jedne velike umetničke kuće Abrašević. Dođite da se družimo, imate šta da vidite i bit će koncert jako dobar i lep, večer velikana umetničke igre, Branko Krsmanović i Abrašević.
i vidjet ćete naš podmladak, našu ekipu, naš tim koji čini i nastavlja taj put tradicije Abraševića. Živjeli.